Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Dobrodošli, drage moje ženice, drage moje prijateljice, drage moje sestre, drage moje carice. Danas pripremam, verovali ili ne, kečap sa tikvicama. Najbrže, najlakše, a verujte mi, dobit ćete kečap preukusan. Vrlo jednostavno se priprema, ništa nije teško. Krećem odmah sa radom. Biće nam potrebno 1,5 kg tikvica. Ako želite više, možete da duplirate na 1,5 kg da kupite 3. 3 glavice crnog luka i 1 glavica belog luka. Glavica cela. I tikvice sam dobro oprala, očistila luk i beli i crni i krećem sada sve to fino, lepo da seckam. Ljubim vas, vaša Leta, širi ruke svima i stvarno jedva čekam da krenem da radim. Idemo. I evo, drage moje žene, dragi moji prijatelji i pratioci, krećem sa seckanjem tikvica. Što se seckanja tiče, možete proizvoljno da seckate kako želite. Možete krupnije, možete sitnije, potpuno je, zaista je nebitno, jer se svakako sve to kuva. I evo sada isjeckane tikvice, kao što vidite pripremila sam šerpu i sve ću to sada ubaciti. I sada seckam crni luk. Takođe možete proizvoljno, možete sitnije, možete onako krupnije, kako je vama zgodno. Idemo odmah. Znači, glavica belog i 3 glavice crnog luka. I na kraju je ostao beli luk, takođe seckamo proizvoljno. I evo na kraju dodajem i beli luk. Pa onda idemo, dodajemo 2 kašike soli. Evo, to možete da vidite. Dvesta grama šećera. I sve sada to dobro promešati. Sjediniti tikvice, crni luk i beli. Potrebno ovako. Dva lovorova listića, ovako malo veća. I 4 karanfilića. Ne više, jer znati sami da je on sam po sebi jak, ali 4 je sasvim, sasvim dovoljno. Verujte, ovaj kečap je fantastičan. I neka tako sada neka stoji. Promešalo sam sve lepo. Kažem vam nekih 10 minuta i krećemo posle sa, op, udari ja ovde da je kamera, sa kuvanjem. I evo, nakon tačno 10 minuta stajanja, po dnu je tikvica pustila svoj sopstveni sok. Još jednom da ponovim, 1,5 kg tikvica, 3 glavice crnog luka, 1 glavica belog, 4 ovih karamfilića i 2 lovorova listića. Listića, tanjirče i tako to. E, ja sam sada uključila ovog trena riglu i krećemo sada sa kuvanjem tikvica sa lukom. Eto, lako, brzo, jednostavno, milina jedna, verujte, preukusan je kada se pripremi, verujte vašoj Leti. Eto, i naravno, poklopimo malo. I evo, nakon 10 minuta, fino se kuva, znači, ovo, verujte, kap, jednu nisam stavila, znači nema ovde vode, samo sopstveni sok od ovih tikvica, naravno 2 kašike soli i 200 grama šećera i to je doprinalo da se pre
ta tipica pre pusti sobstveni sokić i to se tako lepo kuva, a osjeća se sada, krenuo je taj miris karanfilića i lovorovog lista, verujte, ovo je, ne, vidjet ćete ko pripremi, oduševit će se i uvek će ovako pripremiti, naravno, kada deca jedu i odrasti koji, eto, malo starija deca, a ne znaju da, da je tikvica u pitanju, oduševit će se ovim kečupom. Ja vam to garantujem. Ja sam jedino tako, moja Milena inače ne voli tikvice, ali dobro kad je bila mlađa, posle toga nisam mogla. Uvek sam je pripremala ovakav kečap i volela da je više nego onaj kupovni, ali nije znala da su tikvice u pitanju. Kako je rasla, onda je videla i kaže, jao, neću ja to. Ali verujte mi, preukusan je. Evo, lagano se krčka i neka ga, kada dođe onako, kada onako tikvice već su kuvane i luk, nastavljamo posle dalje. I evo, drage moje žene, nakon tačno 25 minuta tikvice su se raskuvale, kao što možete da vidite. Evo. I sada tu dodajem 100 ml alkoholnog sirćeta. Ukoliko koristite jabukovo, onda dodajte 150, jer je jabukovo slabije, da ne bude kao, čini mi se, prepršli put sam permutovala. Jer uglavnom koristim jabukovo, pa sam pogrešila kada sam dodala, zapravo koristim alkoholno, a nešto ga nije bilo, pa sam kupila jabukovo i onda kada sam dodala, rekla sam, ukoliko, pošto je jabukovo, vi dodajte, a nije alkoholno, dodajte više. I te stoga oprostite. Evo, znači 100 ml alkoholnog sirćeta. Ukoliko koristite jabukovo, vi dodajte 150. I sada, neka ga, neka krčka, uzimamo štapni mikser i sve to fino, lepo usitnimo odmah. Idemo. I sada, naravno, lovorov list više nije potreban. Možemo slobodno... I, verujte mi. Jao, sad ja bih volela sad da se vi verujete kada vi ne znate koliko je i ovako ukusno, neverovatno. Znači, ja ne znam rečima da vam objasnim. Evo, kupite 500 grama samo, 500 grama tikvice, to su vam dve manje tikvice. Baš onako male. I samo jednu napravite, stavite 2-3 čena belog luka, jednu glavicu crnog luka, stavite jedan lovorov listić, stavite jedan ili dva ovih karanfilića, zatim možete da stavite nekih 50 ml do 60 ovog alkoholnog sirćeta, pola kašike soli i 3 kašike do 4 šećera i kada to sve lepo ubacite i samo, eto, za jednu, dve teglice. Kada probate, vi nećete verovati. Evo, stvarno. E, sada previše pričam, zato što mnogo volim da spremam i volim da prenesem sve to onako kako valja. Na kraju se dodaje paradajz pasta, 300, naravno, kupljena, pokazat ću vam kako je. I to svaka domaćica može da pripremi vrlo lako, sve ukupno 380 ml. I sada lepo sipam. Gde su tikvice, crni luk, beli luk, karanfilić, lovorov list, sirće, so, šećer. Promešam se lepo i to dobije takvu boju, takav ukus kečapa da ja stvarno kažem vam, jedino da napravite i da se uverite sami. E sada, od ovog trenutka, baš sada od ovog trena, 15 minuta se kuva. Eto. Znači, ko napravi, uverit će se u ovo sada što ja pričam. Eto, dobit će i drugačiju boju sada kada krene da se... ovo je nešto nenormalno.
mislim na normalno, izvinite, ja sam se zanela. Ovakav kečap nikad niste probali, ja vam to potpisam. I evo, drage moje žene, drage moje sestre, carice, drage moje lavici duše, drage moji prijatelji, pratioci, kao što vidite, kečap je na stolu, ja stvarno ne znam, evo, jedino da napravite, da se uverite u ovo sada što sam ja skuvala i što sam, ovo je stvarno neverovatno koliko je ukusan ovaj kečap. Eto, evo, ima fantastičnu gustinu. Znači, tekstura je fenomenalna, a ukus je prosto neverovatan. Evo, ovo stvarno najiskrenije priča. Znači, toliko me... Volela bi sada da mogu da prenesem svakoj osobi koja gleda kakav je to ukus, ali ovo najiskrenije priča. E, sada naravno kreće pasterizacija, otvori se rerna, stave se tegle, uključi se rerna na 90 stepeni i pasterizacija se vrši 90 minuta. Nakon isteka 90 minuta, molim vas, obavezno isključite rernu i ne otvorite vrata električnog šporeta do novog dana. Sutra dan Bože zdravlja, kada svane novi dan, jutro, vi lepo izvadite tegle kečapa iz rerne i nosite tamo gde vam je i preostala zimnica. Podrum, špajz, mračno, kada se pasterizuje i ovako zatvara ovi poklopci, naravno to su sve uvek novi poklopci, uvek kupim, jutro sam rano ustala u 5 i gledala izlazak sunca i pila kaficu i onda otišla do pijace, pijaca je prepuna, šarenila, šta sve nema, verujte mi. I eto, napravila sam sada kečap. Meni je ovo stvarno ihaha, izašle su mi 2-6 teglice, zapremine 240 ml dole i ove velike su 370. Ima ihaha, znači za bukvalno cela zima bit će ohoho, a i ostaće za proleće i leto i možda za jesen koja teglica, sigurno. Izašno je i baš je onako vrlo... Izuzetno se brzo sprema. Ovo može svako da pripremi, a ukus je, znači, otvaraju se sva čula, verujte vašoj leti, nemam razloga sada da pričam, tek samo da kažem nešto. Eto, ja vas se ljubim, obavezno pasterizacija, veliki pozdrav za vas, svako dobro, leta vam od srca, vaša želi puno zdravlja. I eto, do nekog sledećeg videa, neću reći, evo to se ponavljam već par puta unazad, ako kažem sutra, mnogo je vrućina, evo i danas već kreće onako vruće, ako sam jutro strano ustala. Pa, eto, sledećom prilikom nešto novo kod vaše lete. A do tada, još jednom, svako dobro i puno zdravlja. Ćao, ljubi vas vaša leta. Letić, Petić.